Biljana kaže, Zola treba odmah posle emisije da krene za Beč i dok je u bolnici odmah uradi test i da prizna dete. Kad bi samo htjela djevojka da mi, naš, ono, da mi se javi i da pričamo normalno, kažem ti, naš, ono, ne bi uopšte, Ivana, ne bi uopšte pričao ni večeras, ni bi, ne bi niko ništa, ni, znaš, mogao sam sve to nekako da eskiviram, ali jednostavno zbog tog njenog takvog ponašanja, ja sam doveden u tu situaciju da javno onako kažem da ću sigurno u narednom periodu i da će moj naredni korak biti potražnja za DNK analizom. Šta drugo da kažem? Mislim, koliko god bilo... A dobro, sumnja se bacila, razumiješ, sad moraš ću da odradiš. Ja moram to da odradim zbog sebe. Tako je. Zbog svoje neke, ajde da kažem, savjesti, jednostavno ne znam kako to da nazovem, ne mogu. Jednostavno da... Dobro. Prepustim neke stvari, onako, ajde, da slušam ovog. Evo sad ovu gospođu da slušam, znaš, kao aj tata sam. A ovu sljedeću koja mi se javi reče, pa nisi. Onda jednu slušam kad se ova javi, ovo sam tata, a ovo nisam tata. Ili ono, znaš, stvarno, mislim, tako i prijateljima, drugarima ili bilo kome. Terza, ti si bio sa Inom u komunikaciji i kaže da ste proveli neko vreme zajedno. Kako ti je ona delovala? Kakav ti je utisak ostavljala? Ne znam, nekako mi je čudna mi je bila. Čudna? Da, neko njeno razmišljanje ovako mi nešto bila čudna. Da li ajde što devojka živi gore, ali nemam pojma nekako. Baš kad pričam s njom, baš sam nešto osjetio da je čudna. Ali, međutim, proveo sam tamo, bio sam s njom. Ja tad, tom trenutku, iskreno nisam vidio ona da je uopšte da je trudna, da se to nešto priča tu, u tom društvu. Znači, ja nemam pojma. Iskreno, ako je sad sve tako, onda morat ćeš da odradiš to, brate, to ti je to. Ma, naravno, da znaš ti na čemu si, brate. Naravno, ma ja moram svakako zbog sebe, to sve stoji, ali mi glupo što sam se doveo u tu situaciju, kriv sam opet kažem najviše, a i malo mi glupo to, eto, s njene strane, ali nadam se da će skapirati i mene, kao što je napisala u poruci, znaš, kao kapiram te, razumijem te, da razmišljaš, da se brineš i sve to, kao razumijem te, aj kao, ali pričat ćemo kao posle, znaš, ali nisi ti tata. Pa jebote. Razumijem je što se brinem, pričat ćemo posle, ali ti nisi tata. Ako nisi tata, to se kaže, ma nisi tata, pusti me i ti te tvoje priče i mediji, nemoj da me povezuješ. Mislim, tako bi neko reagovao malo burnije. Ili jesi tata, pričamo za tri dana, ili dolazim odmah. Ne znam. Moramo na par sekundi pauze, svega 30 sekundi i vraćamo se u studio.